dečje pisme i pisce mnog zove za žicne, zove se za dečje pisme, zove se za dečje pisme, zove se za dečje pisme, zove se za dečje se sudaraju te unutrašnje snage od njega. Šta najradije kažete za sebe? Ko je Radoslav Stojanović? Novinar, profesor, pesnik, dramski pisac, sve to ili još nešto pored ovog? Pa najradije kažem da je to jedan običan čovek kome je Gospod podario neki talenat, pre svega za pisanje, i koji je to shvatio rano i tome se posvetio. Kao što drugi ljudi dobiju pri rođenju neke druge talente, ali ih ne otkriju ili ih utope u alkoholu, u nekim drugim stvarima, znači i ne ostvare svoju misiju za koju ih je Gospod dao na ovaj svet. Kako se desilo to da za Kosovo vežete dobar deo života, pune tri decenije? Pa prvo, ono, kad krenemo u ono vreme, kad sam ja bio mali, ali tako, tad se čitala dosta epska poezija naša, a pogotovo, dakle, ona je većinom vezana za Kosovo. U to vreme moj otac je, ja sam bio dečak, moj otac je radio u Kožnjaru na hidroelektrani, pa je iznad Dečana gore, Kožnjarska Bistrica, koja postane je posle Dečanska Bistrica. Onda je radio i na nekoj hidroelektrani u Gori. Dakle, i njegove priče od tuda, on je bio majstor koji je znao da napravi gusle, znao je da napravi violinu. I on je koristio, tamo je bilo dosta ovog drveta za lakog da može da se naprave gusle, violina, da se izdube to, da se ovo, i on je to radio. Znači, i to me nekako, eto, vezalo da sam ja poželeo da dođem na Kosovo. Kao student knježevnosti, na poseban način ste doživljavali, kako ste jednom rekli, da mitska mesta, Gračanicu, Dečane, Samodrežu. Kako i koliko je Kosovo utkano u vaš život? Pa znate kako, za mene je Prizren bio dok nisam otišao, jel tako, dok nisam video, dok nisam upoznao, dok ono iz knjiga što sam mogao da saznam, to je bio jedan mitski grad, grad, mislim, kome grad koji je negde u raju do koga treba doći. Ja sam onda negde 70 i neke godine kao student napisao jedan ciklus pesama. Jedna pesma iz toga zove se Odvešću te u Prizren. I sad sačekao sam da diplomiram kod Vuka Filipovića koji je bio urednik Stremljenja. I onda sam odneo svoje četiri pesme kao glavnom uredniku, on je to pročitao. Sledeći put kad sam došao, on je rekao, znaš, u životu sam do sada kao glavni urednik imao tri slučaja, ti si treći slučaj, da dobijem savršene pesme koje su me onako emotivno podigle. I eto, to je meni nešto značilo. Inače, ja sam od uvek pisao, ali nisam voleo, na Filozofskom fakultetu postoji i društvo, klub pesnika koji se druži. Ne, nisam ja volio, ja ne volim društvo, ne volim, ja sam individualac koji sam radi i koji gura, mislim, ono što ga interesuje. I moram reći da sam ja sve žrtvovao drugo radi pisanja. Da li se sada kajete zbog toga? Ne, taman posla. Ali kažem, mogao sam da odem nekim drugim putevima. Nisam, moja porodica je želela nešto drugo od mene, jer sam ja iz porodice građevinara. Oni su želeli nešto treće.
Ja sam želeo pre svega slikarstvo, pa onda pisanje, ali tamo nisam mogao da krenem zato što nisam nikoga poznao. Nisam ništa znao i nisam smeo da se na neki način otisne za Beograd na studije slikarstva, ali sam iz Niša otišao u Prištinu upravo zbog orijentalnog sveta. Sveta koji me je privlačio, neobičnog sveta, sveta koji ima neku mistiku u kojoj ima ljudskosti, ima čoveka, ima duše. Beograd za mene nije imao onu dušu koju je Kosovo imalo. Znači, ne mislim na Prištinu samo kao grad, nego Kosovo. Priština je bila u to vreme jedna palanka onako. Da li zapravo i upravo zbog toga ne praštate onima koji se stide svog porekla, porekla koji vuku sa Kosova? A ja sam se sreo s nekoliko ljudi ili čak imam i prijatelje koji su meni rekli ne samo Kosovo kad je u pitanju, nego jednostavno mesto rođenja. Znate, i onda moj prijatelj veliki, književni kritičar, poznat profesor, i on kaže ne dozvoljavam, ne znam, da se uvrsti tamo moje kritike u okviru, ne znam, Niške ili ne znam koje regionalne. Ja sam beogradski kritičar. Ja to ne razumem. Znate, postoji čovek i se rodio negde zato što je predodređeno da se tu rodi i samo zahvaljujući tom tlu on može da prosperira i da nešto stvori. Ali svaki čovek to ne zna. Čovek uvek nosi mesto rođenja. Svi bismo se rađali, ne znam, u Njujorku ili ne znam gde, na Himalajima ili ne znam, gde bismo se rađali da je to dobro da se tamo samo rađaju ljudi. Mesto rođenja nas obeležava. U svakom slučaju i vidite, nama je mesto rođenja Kosovo. Bez obzira šta mi mislili. Ali to je naše mesto rođenja kao ljudskog bića. Ne moram reći baš Srbina, znate. Ali svi oni koji znaju da cene ono što su vekovima drugi neki ljudi stvorili na ovom prostoru i koji to osjećaju kao svoje, onda je to njihov prostor. Ja sam imao sreće posle da sam bio u Radio Jedinstvu kao novinar. Kao glavni urednik sam kupio Ladu Nivu za novinare, ali i za sebe, da bih mogao da obiđem i sva ona mesta koja kao novinar nisam obišao na Kosmetu. Da li ste stigli sve to da vidite? Pa ja sam stigao više puta mnoga mesta koja sam volao da vidim. Mnoge stvari su nakon toga i propale u ovim turbulentnim vremenima, gde običan čovjek se malo pitao za to. Ali, žao mi je što sad ne mogu, na primjer, da komotno, znači, onako, da odem i da obiđem to, bez obzira kojoj to, naravno, pre svega pravoslavnoj nekoj kulturi pripada, ali ja nisam onaj koji se samo za to veže. Znači, mene orijentalna kultura isto tako izuzetno privlači i onaj nosi neki duh koji u meni pobuđuje lepa osjećanja. Kada govorimo o ne tako lepim osjećanjima, podsjetit ću vas na 23. jun. Šta vama predstavlja taj dan koji se desio 99. godine? Otišli ste iz pozorišta. Da li sada iz ovog ugla možda mislite da je sve moglo drugačije? Ja tada nisam mogao drugačije. Moglo je drugačije. Moglo je drugačije. Ja sam ljudima koji su upali u pozorište rekao sednite ljudi da razgovaramo. Rekli su mi s vama nemamo šta da razgovaramo. Nisu rekli s tobom, nego s vama. Nemamo šta da razgovaramo. Ja kažem imamo. Ja sam ovde na ovoj sceni negovao
i albansku kulturu i to otvorenog srca, potpuno. Jer sam voleo neke pisce, neke glumce, neke muzičare, oni su stvarali muziku za predstave i sve to. Kaže, pa mi to znamo, zato vam i kažemo da izađete, mislim uzmete svoju torbu i da izađete, inače ne bismo tako razgovarali. To je bio taj dan, znate kako, u životu se dese neki danovi, neki dani, neki datumi čoveka. Ništa ja nisam shvatio tragično, verujem. Tako je to određeno. Da je drugačije, drugačije bi bilo. Vremena su bila takva kakva su bila. Danas se to teško može išta promeniti. Jel? Čini se u tom trenutku ni Beograd nije imao previše sluha za srpsku dramu u Prištini. Šta ću da vam kažem? Srpska, ajde srpska drama, mislite na ansambl srpske drame? Da. Ja moram da kažem ovo da sam imao veliku podršku Ministarstva kulture kad sam nastojao da održim albansku dramu u pozorištu. I to je jedina kulturna institucija gde su Albanci imali odrešene ruke za svoju, za negovanje svoje kulture. Pošto sam Srbin, pošto sam bio, dakle, komesar, kako su govorili, tako postavljen, ja ne mogu da kažem da nisam, ja sam postavljen. Ja sam postavljen da ta firma radi. I naravno, srpska drama je radila, naravno je radila i albanska. Međutim, nisam imao podrške u upravnom odboru najpre za neke projekte. Tako da smo mi brzo došli u sukob i upravni odbor je delovao za sebe, ja za sebe. Ali ja sam imao podršku Ministarstva kulture i ja sam renovirao pozorište koliko se moglo u onim uslovima. A te 99. kada ste morali iz Prištine, mislim na taj period da možda bi bilo drugačije da ste imali malo jaču podršku zvaničnih institucija kulture kada je rad pozorišta. Se obratio Ministarstvu kulture i tražio sam da mi kažu šta da radim, kako da postupim. Kaže, mi nemamo nikakvih instrukcija, mi tebi ništa ne možemo reći. I jednostavno, šta jedan čovek sam treba da odlučuje o nečemu? O nečim sudbinama. Meni je drago što nije bilo, što su svi svo osoblje, dakle, i Srbi i Albanci, znači, za vreme tog turbulentnog vremena ostali živi i zdravi. Žao mi je samo jedne glumice iz Uroševca, koja je imala samo majku, ona je Albanka, igrala je na premijeri 19. juna. Bila je premijera albanske predstave. E onda su, valjda uveče, posle premijere, posle zakuske u pozorištu, otišli u neki kafi, tamo je bačena bomba i ona je poginula. Mislim, žao mi je, jer, kažem, ja sam joj isplatio honorar dan ranije i dan danas razmišljam da nisam to učinio, možda ne bi otišla tamo. Evo, to je jedino. Inače, ona nije bila u stalnom radnom odnosu, ali je bila angažovana ovako. Njoj je Enver Petrovci posvetio jednu dramu. Pa to mi je drago, to mi je drago. On je bio i sa njom te večeri, koliko ja znam. Mislim, trenutno se ne mogu setiti imena, ali mi je zaista žao što se tako to desilo. I glumci su u tom periodu delili sudbinu pozorišta. Jedan Janoš Balog je morao u kolektiv smešti. Lajoš Balog je glumac koji je igrao u 76. godini na sceni.
On se pojavi, znači on ne mora da glumi starca. On je tu takav kakav je. Kad smo igrali predstavu Danila Nikolića po čuvenom njegovom romanu Vlasnici bivše sreće, vlasnik bivše sreće, Lajoš Balog je savršeno glumio Albanca, starog Albanca, kad se Lajoš pojavi sa svojim brkovima, sa muštiklom i mislim sa štapom i onako, ona figura. Danilo Nikolić je skočio i rekao, gde si našo ovog glumca ovako, kaže, takvog sam ga zamislio. Kaže, ovo je pravi Albanac kakvog ja znam i kakvog želim da je, jer Danilo Nikolić je iz Peći. A ja sam rekao, sačekaj, posle premijere reći ću ti, on je Mađar. Eto, mislim, Lajoš Balog je nije želao da ode s Kosova. Njemu je srce tu bilo, scena, igrati u 75. i 6. godini, znači tu mu je srce bilo, kao što je isto i bilo i Šani u Palaski. Šani Palaska je igrao nekoliko meseci pre svoje smrti, 98. godine. I on je bukvalno sa scene otišao, su ga, znači, sahranjenu Prizrenu. To je sudbina glumaca, to je ljubav njihova prema drami, prema životu koji oni žele ljudima da prenesu. E sad, bilo je puno tragičnih slučajeva i tragičnih sudbina među glumcima, među prvacima. Evo, Miomira Radojkovića se treba setiti, on je igrao u predstavi Srpska drama koju je Nebojša Bradić režirao, a naravno to je predstava koja je najviše nagrada donela srpskoj drami i koja je pobedila na Joakimu 95. godine. Miomir Radojković je imao tragičan slučaj u komšilu. On je kod prijatelja otišao na kafu. Neko je zalupao na vrata dok je prijatelj pristavio kafu. Neko je zalupao na vrata. Prijatelj je izašao da vidi ko je. I onda je taj pripucao. Ovaj je izašao i njegov prijatelj mu je pao u ruke. On je takav stres doživeo da je posle 2-3 godine otišao. Bio je pun snage i ovo. Ali se, ono, za mesec, dva, on se istopio kao čovjek. U to predratno vreme, od 93. godine do 99. kad ste vi bili na čelu pozorišta u Prištini, rađene su se sada već, može da se kaže, i kultne pozorišne predstave. Zanimljiva je priča kako ste dobili autorska prava od gospodina Kovačevića za jedan njegov tekst. Da, igrali smo Kovačevića i to je režirao Benka. I meni su, ja sam imao puno prijatelja koji su bili bliski njegovi prijatelji i ja sam ih pitao mogu li ja dobiti za srpsku dramu i koliko će to stajati, na primjer, od Kovačevića. Oni su rekli, nemoj, teško, s njim ćeš se teško nagoditi. Vredi pokušati, naše pozorište nije bogato, ali može ponuditi. I ja sam pozvao Kovačevića, on je rekao vrlo rado. Pitao sam koliko će to nas, mislim, stajati, koliko, da li možemo mi, mislim, podneti to. On je rekao, pa neka vaš scenograf naslika meni jednu sliku. Ja sam se, onako, znate, nisam navikao na to, jer je bilo je mnogih autora drama koji su tražili basnoslovno i reditelja, verujte. I ja sam rekao, dobro, ajde, sad, da li će vam se slika mog scenografa dopasti ili nego može li toliki honorar, pa vi kupite sliku koja se vama sviđa. Tako je isto bilo i sa Ljubomirom Simovićem. Isto i on. Onda, međutim, bilo je i drugih stvari. Bilo je stvari gde sam
gde sam s nekim rediteljima se dogovorio da mi igramo. Čak platio prevodioca, trebalo je igrati Ronalda Harwooda na srpskoj sceni, igrao se i na albanskoj on. Đorđe Krivokapić je preveo savršeno tekst, ali Jovica Pavić, reditelj, je govorio, nema problema, bit će sve to okej, znaš. Kažem, recite mi cifru da mi ne... I kad je ono, mislim, čekao je, čekao da počne kao predsezona, znate, misleći da će pozorište doći u... Nisam znao da ima takvih ljudi. Pominjem ime sasvim otvoreno. Znači, on je meni rekao 15.000 maraka. Ja sam rekao, gospodine, za taj novac ja ću najmanje 3 drame kupiti. Hvala vama. I doviđenja. I posle nedelju dana javlja se Pavić i kaže, a koliko ste vi mislili meni dati? Kaže, mislio sam da dam 15.000 dinara. A ne, to ne znam, to je negde oko 3.000 maraka bilo kako. Kaže, ja pristajem, hvala vama, ne valja da vi tako brzo spustite svoju cenu. Držite se vi 15.000 maraka, ja s vama nikad više neću raditi. I ne, nisam radio. Kada govorimo o tim predstavama, moramo da pomenemo i Golubnjaču, ona je digla veliku prašinu u to vreme. Opravdano ili ne? Pa zašto smo mi igrali Golubnjaču uopšte? Vremena su bila onako baš nezgodna. I ja sam mislio da srpska publika vidi šta joj se može desiti. Znate, Golubnjača to može da nam pokaže. Ona se već igrala i imala je nekih problema ono, u Novom Sadu kad se igrala, ali posle toga igrana je i u Kragujevcu i već je to drugačije gledano. Mi smo nešto to malo inovirali, međutim, imali smo sjajnu ekipu, a i reditelj Ugra Divojević je napravio odličnu predstavu. Međutim, znate kako, ima ljudi koji su govorili da ja moram prvo nekoga da konsultujem gore. Tad je Jul želeo da on određuje repertoar. Ja? I kad je premijera bila, onda su došla 3 audija iz Beograda. U njima su bili Rico, znači onaj Jovan Ristić iz Jula. Bili su još neki njegovi iz RTS-a. Bio je Milorad Crnjanin iz RTS-a Vojvodine. Da, to je Vojvodina. I ovi iz Prištine, RTS. Gledali su, valjda, reprizu. I kažu, a što vi nas niste pozvali? I Jug je bio, mislim, videli su to kako je predstava i bukvalno imala ovacije u publici. Znate, to je dramatična stvar. Nakon toga, oni su ćutali kao zaliveni. Samo je Milorad Crnjanin čestito, rekao je, bravo, ovo mi se predstava sviđa. Naravno, on je brzo otišao iz televizije Novi Sad. A naša predstava koju sam ja na festivale slao, od publike je dobijala aplauze, komplimente i žiri grada domaćina je dodeljivo nagrade. Oficijalnom žiriju je zabranjeno bilo i te godine igrali smo je u Jugoslovenskom dramskom, da bi je redi, da bi, normalno Beograd da je vidi, ali da bi i selektor za Sterino pozorje, Darinka Nikolić, pogledala tu predstavu. Ona je pogledala predstavu, meni se nije javila, otišla je. Ali kad je napravila spisak predstava za te godine, za Sterino pozorje, ona je samo napisala u onom predgovoru, kaže, meni je žao što nisam mogla da dovedem i predstavu Golubnjaču iz Prištine. Znači da je neko rekao to ne može. Mislim, hvala joj jer je to bilo objektivno. I ja mislim, upravo je objavljena
monografija 50 godina Joakima Vujića. I ovde je bila promocija. Da, tako. Festival. Je, na festivalu koji je bio ovde i to je jako lepo što je festival bio ovde. Vi ste jedan dobitnik specijalne nagrade 2000. godine na Joakimu Vujiću, ili tako? Pa ovo hoću da vam kažem. Kad pogledate Narodno pozorište u Prištini, u toj znači, monografiji, vi ćete videti sledeće činjenice. Da je 1985. i 1986. Srpska drama imala najbolju predstavu, znači dve godine za redom. To su male predstave u kojima su igrali Albanci, igrao i Petrovci, igrali su još neki. Znači, oni su nosili repertoar, ali su te predstave, srpske predstave, pobedile. 1995. u Prištini je bilo, a 1996. ne znam gde je bilo, pa tek onda, ne 90, 85. i 6. a tek onda, 95. kad sam ja, znači, došao za upravnika, 95. je opet srpska predstava pobedila u Nišu, i to apsolutno, mislim, potpuno, i svije ostale nagrade su pripale, ne znam, za režiju, za kostime koje je pravila Sanka Feri, režija Nebojša Bradić, pa onda glumačke nagrade, glavne glumačke nagrade i tako. A žiri grada domaćina je sve nagrade dodelio toj srpskoj. Sledeće godine, 96. godine ili 97. srpska drama je druga na Joakimu Vujiću, pa onda 98. opet u Nišu, srpska drama je druga sa svojom predstavom. I mi smo sve vreme bili u vrhu srpskih pozorišta ispod Save i Dunava i imali smo savršenu saradnju sa Kruševačkim narodnim pozorištem, odnosno Kruševačkim pozorištem. Mesečno smo dva puta gostovali, razmenjivali predstave, svaka premijera je išla kod njih, naša, i oni su dolazili u Prištinu redovno. Kako gledate sada na rad Prištinskog pozorišta ovdje u Gračanici? Pa meni je drago da je pozorište uspelo da se snađe. Znači da se nekako snađe iz kobelja, iz onih svih peripetija koje su postojale. Ja nisam mogao to pozorište da smestim nigde. Zašto? Nisam bio član ni jedne stranke, jel verujete? Znači, ni jedne stranke koja je postojala. Jul je pokušao više puta da me smeni. Znači, Jul i SPS. Želeli su, pošto poto, nisu, nije im se dalo, jer ministarka je pratila rad pozorišta i ljudi iz ministarstva i dopadao im se način na kojim sam radio. Ja sam uzeo sve u svoje ruke i gotovo. Mislim, ja snosim posledice, naravno. Ali i uspehe treba vezati za mene, ne samo ovaj. Nisam mogao, tražio sam ono privremeno, za privremeno da bude u Leposaviću. Leposavić ima dobru scenu, nije imao jedino svetlosni park i tonsku kabinu, kako valja. Ali je ministarstvo moglo to od nekog drugog pozorišta da pozove ili kako. A sve je Leposavić imao. Nisu dozvolili Leposavić, iako u Leposaviću se održavaju neke folklorne igre nedelju dana. To je sve. A ostalo zvrje i prazno. Ili neki pevač ako mu se prohte da dođe. Eto, to je. A onda je došao Ivan Ivanović koji je rekao idemo u Prokuplje. Pa Prokuplje nije na Kosovu. A zašto u Prokuplje? Ja se lepo raspitam, idem 5-6 puta kod predsednika opštine, ovamo, onamo. Ispadne da Prokuplje treba da renovira pozorište. Kako će ga renovirati preko Prištinskog pozorišta? I onda sam, poslednje što je, to je što sam tražio da se dodele dve zgrade za smeštaj glumaca i ostale tehnike u Kosovskoj Mitrovici, a sa direktorom Trepče. Dogovorio sam se da nam ustupi u Zvečanu dom.
kad sam otišao u Beograd sa tim, znači dogovorom sa direktorom Trepče, Ivan Ivanović, koji je tad bio pomoćnik ministra i zadužen za pozorište, rekao je kako to? Pa on nas nije hteo da primi, a sad s tobom pravi dogovor. Ako je, eto, to je, ta je sujeta, to osujetilo. Onda su tu mnoge druge igre bile i ja sam zahvalan Ministarstvu kulture i tom Ivanu Ivanoviću kad su me razrešili na dužnosti. Jer, naravno, sve ima svoj kraj. Tamo gde postoji početak, ima kraj. Nismo se rodili s tim, možemo to pratiti ako želimo, ako nas interesuje. Ja sam narednih 5 godina napravio Crnotravski rečnik. To je jedna knjižurina od 1100 strana, objavila Akademija nauka. I to je jedna knjiga koja se danas nalazi u 250 nacionalnih biblioteka u svetu i koja se vrlo često citira kad se piše o istoriji jezika, mislim, jer slovenski jezici imaju zajednički koren, a crnotravski jezik kojim sam se ja bavio tu, rečnik je to, ja, crnotravski jezik je bukvalno sačuvao na nivou 12. veka razvoj srpskog jezika. A nivo 12. veka je nivo kad odakle se granaju i drugi jezici. Pa je vrlo interesantno da taj lokalizam koji se tamo sreće je u slovenačkom jeziku književna reč, ili u hrvatskom, ili u poljskom. I sad, naravno, to njima to odgovara i lingvistima. Eto, to je velika pomoć meni učinila Ministarstvo kulture. Veliki književni opus, možemo da kažemo, i za vas, kritičari, ali čitaoci, reči hvale. Kako komentarišete zapravo i poređenja, i ono što smo večeras čuli, da ste novi Bora Stanković? Pa to je Zlatanoviću palo na pamet. Samo ja da kažem, upravo je objavljena knjiga Narativna gramatika, izbor. Znači, to je objavio Filozofski fakultet u Nišu sa Niškim kulturnim centrom, u kojoj je izbor kritika i studija o mojim knjigama. Ja sam objavio 30 knjiga u 34 izdanja, znači neke imaju 2 izdanja. Time sam zadovoljan sam i ovim što kroz sve to, znači pola mojih knjiga govori o Kosovu. Nijedan pisac nema toliko knjiga o Kosovu, ni onaj ko je rođen na Kosovu, ali iz tih knjiga se vidi da sam ja s Kosova. Znači, da sam odatle i da mi je to deo nekog mog prtljaga. Prvo zaposlenje ovde u Prištini bilo vam je u tadašnjoj gimnaziji Ivo Lola Ribar. Kakve iskustva nosite iz tog perioda? Pa to je početak, negde godinu i po dana sam bio tamo. Sad možete zamisliti, to je velika gimnazija bila na albanskom, srpskom i turskom, znači nastava. Sam, kako se zove, aktiv profesora srpskog jezika imao 17 profesora, aktiv srpskog jezika. 17 profesora, to nije malo. U ono vreme postojala nastava srpskog kao i albanskog u nematernjim, znači, odeljenjima, pa se to zvalo srpski kao nematernji, odnosno albanski. Mislim da se to i sad nešto vraća, ali bilo nas je puno i malo sam ja, znači tu godinu i po dana, malo sam ja mogao, a mene je u stvari ta reforma obrazovanja u to vreme, usmerenog, šuvar i ne znam šta, to me je na neki način iritiralo, pa sam konkurisao u Jedinstvu za novinara. Tu ste prešli sve one stepenice u novinarstvu, od novinara pa do glavnog i odgovornog. Od saradnika, znači prešao sam, i ja sam
primljen za kulturnu rubriku, a onda su mi uvalili obrazovanje. Ovo što, mislim, nije meni smetalo uopšte. A posle kad sam krenuo, onda ono je bilo lepo vreme za novinar u to vreme. Znači, bilo je i honorar se plaćao normalno i vrednovao se rad novinarski kako valja. Ja sam dosta sarađivao u Borbi, onda jer je Borba bila zainteresovana, Daci koji je dopisnik Borbe bio, odnosno šef dopisništva ovde. On me angažovao da kulturu pratim za Borbu, jer tamo je bio Miloš Antić, koji nije... Kome nije to fah. Ja sam za Borbu počeo da pratim kulturu, dok sam u Jedinstvu bio novinar unutrašnje rubrike. Nekada Dnevni list sada jedva izlazi jednom nedeljnom, nekada je bio kulturni dodatak rame uz rame sa onim koji je imala Politika. Očigledno da se Jedinstvo nije desilo samo 99. godina. Tu je još mnogo stvari koje su doprinule da Jedinstvo sada bude ono što jeste. Pa vidite, od 99. do danas se mnogo toga desilo. Znači, ja sam postao glavni urednik na predlog SSRN-a. Znači, konkurisala su, ne znam, tri novinara i SSRN je dao ono da bude Stojanović. Međutim, znači, potom je došla, SK je prešao u SPS ili kako, ja nisam postao član i onda sam ja bio nekoliko godina glavni urednik koji ne pripada vladajućoj stranci. E, onda se to, ne to, nego moja koncepcija je bila jednostavna. Sve što se desi na Kosovu, naći će se u novinama. A šta ćemo komentarisati? O tome ćemo razmisliti. Ali sve što se desi mora da se nađe. To nije odgovaralo. Onda se pojavile stranke, nije odgovaralo SPS-u, pa onda je bilo... Ja sam imao kolegijum od 13 urednika. To nije bilo jednostavno. Preživeo sam tri izbora u državi, ali tako. I kad je ono trebalo četvrti da budu, ja sam onda direktoru koji tek došao, onda Jordan Ristić, rekao, direktore, tri godine nisam koristio odmor. Odoh ja na odmor, a kad se vratim da si našao drugog glavnog urednika, ja ne mislim to više da obavim. Evo, bez ostavke. On je rekao, pa dobro, kažem, a ja kažem, pa bolje je nego da pišem ostavku. Znate, onda to, o tome se razglava. Ovako je drugarski. Evo, idem ja, ti traži. I oni su našli. Nisam rođen za... Pa ne, ali nisam rođen s tim, verujte. I čovjeku je u životu najbolje da se ne vezuje ni za šta sa čim nije rođen. Ni za fotelju, ni za, ne znam, ni za prijatelje. Vezuje se za neke prijatelje, posle se ispostavi, znate. Ali on nije znao, kasno je saznao. Mnogo puta se to desilo. Danas, kada ste dolazili u Gračanicu, prošli ste i kroz Prištinu. I kakav je... Obišli smo je. Obišli ste je. Da li ste videli Dragodan? Kakav je vaš pogled sada na Dragodan? Naravno, to se sve promenilo. I mislim, to je neki modern grad. Grad koji je izgubio onaj duh. I prolazili smo i kroz Prizren, krene jesenas ili kako. Prizren je opet sačuvao ono staro jezgro, pa je sačuvao onaj duh koji je imao. Priština nema taj duh koji je imala. Ne zna kako oni koji su nekada živeli, verovatno se osjećaju drugačije. Nisu zadovoljni. Ipak je Priština imala neki svoj šmek. I ja sam znao da u tom gradu mogu sve. Mislim, ako se založim za nešto, da radim nešto, znao sam da nema prepreka, da mi niko neće stati na put. Mislite da je to tako u Nišu, ako želite nešto raditi? Ne, danas je verovatno svuda tako. Svuda, ali... Na primjer, ja sam odabrao Niš. Rekao sam, Niš je blizu moje Crne Trave, otići ću u Niš. Blizu mi je, lakše mi je da odem tamo.
ne mogu u Beograd, Beograd je nešto veliko, gde se čovek izgubi, a ja sam individualac koji ne pripada klanovima. Znači, ne mogu da se uklopim ni u kakve klanove, ni u kakvu stranku da uđem i da budem poslušan. Mislim da svaki stvaralac je takav po prirodi. Ne može biti poslušan, on sluša neki svoj impuls unutrašnji, pa nekad i nek bude na uštrb njegovog komoditeta ili ne znam čega. Hoću ovo da vam kažem, što je jako bitno. Meni su se svi moji snovi ostvarili, verujte. Sve ono što sam želeo, ja sam dobio od Gospoda. Vi ste srećan čovjek. I srećan sam, bez obzira što sam prošao kroz ne znam šta, i bilo je tu 24. juna, kad su rekli, komšika, tu si, dakle, kući si, jesam, dolazimo. Šestorica su išla s njom. Dolazimo da te ubijemo. Kažem, dođite. Mislim, izvolite. Spreman sam i na to. O čemu još sanjate ovih dana? Pa ja sanjam o nekim da završim neke započete rukopise. Dakle, i da neke knjige koje sam završio da se pojave i da pročitam neke stare dobre knjige ili da otkrijem nekog pisca za koga ne zna koji je odličan pisac. Sanjate li još da povedete još nekog u Prizren? Znate kako, dok sam bio mlađi, sanjao sam da više njih u različitim vremenskim povedem u Prizren. A Prizren je metafora za neki raj, duševni raj, životni raj, kod mene bar. Gospodine Stojanoviću, ja vam najljepše zahvaljujem što ste za RTK2 ispričali svoju priču. Hvala i vama.